Bonjour, dobar dan draga deco. Na prošlom času obradili smo lekciju poser des questions u prevodu postaviti pitanja. U ovom videu čitam 20 pitanja koje će vam poslužiti kako da uočite strukturu rečenice, gde stoji upitna reč, koje su to upitne reči, služit će vam također i da uvežbamo vokabular. Ja čitam pitanja, na sljedećem času prevodimo rečenice sličnog sadržaja. Où allez-vous? Kuda vi idete? Comment s'appelle cette fille? Kako se zove ova devojčica? Qui est cette dame? Ko je ta dama? Ko je ova dama? Comment s'appelle tes frères? Kako se zovu tvoja braća? Est-ce que vous avez la géo aujourd'hui? Da li imate geografiju danas? C'est quand l'anniversaire de ta sœur? Kada je rođendan tvoje sestre? Est-ce que tu viens à ma boum? Da li dolaziš na moju žurku? Est-ce que vous venez à la fête de Lucas? Da li vi dolazite na Lukinu žurku ili Lukino slavlje? C'est quand l'anniversaire de ton papa? Kada je rođendan tvog tate? Qui c'est? Ko je to? Qui vient à ta boum? Ko dolazi na tvoju žurku? Où habites-tu? Gde stanuješ? Où est-ce que vous êtes? Gde ste vi? Qui vient chez Léa? Ko dolazi kod Léa? Est-ce que tu aimes le français? Da li voliš francuski? Comment vas-tu à l'école? Kako ideš u školu? Qui est ce monsieur? Ko je ovaj gospodin? Tu aimes la professeure de maths? Da li voliš nastavnicu matematike? Quel âge as-tu? Koliko imaš godina? Quel âge a ta sœur? Koliko godina ima tvoja sestra? Eto, toliko za sada. Odslušajte i pogledajte video više puta. I čujemo se na sljedećem času. A bientôt!